Zdravo, drugari! Zdravo! Danas snimamo PKXD! Danas snimamo jurnjavu sa fanovima! Super, oko mene su već svi fanovi. Da, a moramo da bežimo od njih. Beži! Tako da run! Beži kuće! Beži, Emily, brzo! Trči! Moramo da bežimo, drugari, kako god. Samo beži, Emily. Moramo prvo identitet da sakrijemo. Šta to znači? Proto se sakrijemo negde. Ne se presvučemo. Emily, presvuci se. Izgledaš kako god, samo drugačije. Ja ću da se obučem. Nekako čudno. Okay. Ja. Biću dečak. Da, ovako. I uzet ću... Emily, moraš da se sakriješ, bre. Znam, moram da trčim. Ajde, prže. Gdje se sakrijem, Marisa? Ne znam. Gdje si ti? Ja sam se sakrila iza kuće. Ja sam u centru, sakrila sam se iza pet čopa. O ne. Ne, svi me prate! Kod pet čopa si, I'm coming. Čekaj, Emily. Zdravo, hoće mi neko primetiti. Hello, it's me. Okay, hello, it's me. Emily, briši, sakri se negde. Svi nas jure, bože. Ne. Emily, sredi se. Ok, kod kuće sam. Ja. Gde si ti, Emily? Gde si? Evo, ja sam kod... Lare. Lare? Da. Ima baš slatku macu. Sada te čečka telefon. To radi svaki dan. Vidi kako ima slatku gena kucu. Zove se Pug. Oh moj bož. Ok, Emily, moramo da bežimo. Brzo. Brzo u toranj. U toranj brzo skoči i izađi. Ok? Trčim. Jel trčiš? Trčim. Vijeju me, ne, skotali su me. Beži. Brzo, moram da se obučem. Kasno, svi su došli da te vide. Run. Emily, požuri. Run. Bestraga, ne. Ajde, be good, budite dobri. O, drugari, zaboravila sam da vam pokažem. Pogledajte moje cool patike. Kad hodate, pogledajte ovo, ostavljate trak. Emily, idemo se vije sa fanovima. Ne sme niko da te pipne, čak ni ljubimac. Da sme. Ne sme. Preteška. O, kako je ovaj sladak. Da. Požuri, Emily, brate, koliko ih je. Šta Lara traži tamo? Hello! Ne se dodaju u kuću. Laro. Al smi me prate? Da prate te kako Lara. Pa moraš malo da bežeš, Emily. Joj. Sakri se negde. Moramo da se sakrijemo. Hoćeš u školu da se sakrijemo? Ne, prekasno, svi su me našli. Idem ja do svoje kuće. Idi u kuću i brzo se opet stvori u grad. Ali ne mogu da se stvorim u grad, zašto? Okej, ja moram brzo da se promenim. Joj, Emily, svi na svijetu. Ama baš svi. Svi na svijetu. Joj, bože, briši. Gde si ti u kući? Kod kuće, gde si? Run! Emily se ugradio, gde si? Svi smo našli. Su kući. Hi. He, my name is Nima. Ja sam se sakrila trenutno. Ja idem u školu. Da, ja. Trči. Da nas vijaju. Brže, Emily, brže. Ja sam spora ko noć. Jel nas vijaju? Ne vijaju nas. Kako ja vidim. Brzo sakri se. Obuci se u nekog. Klipana. Ok, Jelenke. Reci da li dolaze. Zašto bi ja rekla? Pa i mene vijaju.
Pa reci mi. Ne, niko nije na vratima. Ne, mrdnula se. A ne, neka me naša. Ne, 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 ne. Emily, briši, briši, briši. Emily, pronašli su nas. Trči. Okej, okej, mene nisu. Trči, trči, prža, prža. Mene nisu. Mene su. Bravo, Emily, oni te traže već kod kuće. Šta? Oni kod kuće te već traže. Šta? Eno, Lara, šta Lara radi? Lara, treba se da svijaš. Ona će da... Šta da radi? Ona je skočila. A padi je hi. A baby. Niko me ne zna. Niko mene ne zna. Niko mene ne zna. Ja sam prerušena curica. Ja sam mali dečak koji ima odvratno delo. Ne. Fuj. A, svi me vijaju. A, Larisa. Gde si? Evo me. Ja sam mali sa šeširom. Haj. A ne, znaš kako te vide? Poslovima. Emily, ajde brzo. Brzo, sakrivaj se. E, gde je sakrijem? Ja sam se popela na vrh onoga. Pašću. Ja ću da im odvratim pažnju tako što pešem. Dođite, ljušite vonce. Hey, buddy. Bona. A ne, vijaju te! Ja te vijam isto. Ne, služi da me pipneš. Don't touch me. Da, Emily, mrtva sam. Ok, ja sam se popela na vrh. Kako se popravljamo? Tako lepo. Nemoj da se popnem, Emily, ubit će me. Ne, kako si se popela? Tell me. Onaj napitak. Napitak mora da ga kupi. Zašto mora da se sve kupi? Zašto mora? Zašto ne može sve besplatno? Kao Brookhaven. Ima je neka gaija. Ok, ja mogu ovdje lepo da se prisvučem. Super duper. Emily, da se pucis. Ne, ovo je svi, sad će svi da kupe. Ne. Šta? Svi su kupili. Svi će kupiti kad saznaju. Svi sigurno su skapirali. Misliš da su glupi? Da, ja sam se sakrila. Ako me otkriju, šipak. Onda ne vredi ovo. Okej. Čekaj, znam. Svi su me skontali, ne. I daš da sam ja. Gde? Na vrhu milkshake-a. Gde to? Tamo gde se igra je ona igra. Znaš? Tamo gde se igra ona igra. Tebe vidiš? Da. Dok ja tamo kod tebe. Run, Emily, vidim i svi te vidim. Kako da je smak svijeta. Emily, ne smije da te pipnemo, brzo, sakrivaj se. Run. Ajde, Emily, ne vredi ti to run da govoriš. A, ne mogu da se popnem. Pa nemaš se pitak. Imam. A! Dao sam. Joj, Emily, ne smije da me taknu ni makac. Brzo, sakrivaj se, plivaj, nešto radi. Teleporti se vamo. Okej, ja sam sakrila. Ne mogu nekako da promijenim ime. Ne možeš. 30 košta, Emily ne menja ime. Moj password je 000. Emily, sakrivaj se neku prodavnicu iza kapice. Ja sam iza milkshake-a, niko me ne može naći. Ne mogu ja ovdje da se sakrijem, što mi vredi. Znači, svi me čekaj dola da spadnem. Stvarno, pa nisu ludi. Nisu ludi. Emily! Vijaj mene, sad će mene da vijaj. Ako se obučem žensko, će me onda vijati. Da. Evo da će se obučem, ja želim i mene da vijaj. Bilo brzo glavno. Da. Ovo slatka facica. Ne, neko me našao. Ovu slatku kulmajcu. I ja ću biti ono tijeliđerka. Bez kape. Molim vas. Šta bi još mogla? Ja ću se obući, pravo. Konoš treba. 350 tu slatko. Cipele. Ne, plave ću da nosim cipele. I neću nikakvu masku. Samo ću slušati da kupim.
Oh, ne, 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 run, run, Emily, Emily, Emily. Da. Help me, brzo skači dole. Ja, postajem cool, devik. Emily, ne mogu, brate, ne mogu, trčim unakolo. Okej, dolaziš k devike. E, crce! Ne, vidjeli su me! Gdje si, Laris? Lara se ofarbala u zlatno. Još jedna Barbie, jedna youtuberka. Da vidim gdje je. A, jel si se prerušila to ti? Da, to sam ja. A, ovo sam ja sa rozom kosom. Proto promijenila si se totalno. Okej, okay, odoh ja. Adios, Mukelanđos. Plivaj, plivaj. Zašto sam ja pored? Ja sad stojim onako pored vijatelja, Lare. Brzo, ne, ja moram da budem, ja sam jedina iza Emily, ne može, ne. Kako ovo leti? Zašto ovo još uvek pliva? A ne, Emily, briši. Imaš neke cipele za brzinu? Ne. Sakrivaj se u kuće, traži neku veliku i tamo se sakri. A da ne bude tvoja, zamisli to, ajde, sakrivaj se. Igramo se žmurke, Emily. Ostalim da svijaju, a ja se, i ti i ja se sakrivamo. Gdje si? U nekoj kućetini. Koja sakri be? Ti se, sa, pa, je sad. Sakri se ti, ne, ne, ne. Šta ćeš ti ovdje? Ne gledaj me! Ne! Nemoj! Prestani! A ja! Ti ja! Jo, pogledaj ovo, šta je ovo? Ćemo da me ne vidi gdje idem. Naravno da ćemo vidjeti gdje idem. I jop. Odoh je on jedan toranj. Ne, prankovala sam Laru. Prankovala, prankovala. Oh my gosh, ovo je pravo. Šta, obrzo ulazi. Ne, ne, ne. Ja sam ušla u kuću isto. Ti si ušla isto tako neku kuću. Da, hot. I prihvataj sve za friendove, Buk. Šmurke. Oh my gosh. Je neko našao? O, bez druga. Jesi se sakrila. Jel te našli? Mene su našli. Da. Ja se sakrivam. Idemo u kuću, u kuću. Bye, bye. Bye, šta se to govoriš? Pa, barbijane. Ovo u svetu su svi samo barbijanatori. Stop, stop, barbijanci, barbijanci, ne barbijanatori. Barbijanci. Stop, stop, stop. Nemoj da stopiraš. Emily, nisi fair. Stop. Sakrivaj se od nego što samo govoriš. Ok, run, sad run. Imaš 20 srca. Izgubila si 10 zato što su te pipkali. Prate svi idu. Nisu me pipkali. Pa, tako se to kaže. E pa nisu, imam 30. Ti imaš 10. Ma. Ti imaš jedno srce. Run, run. Moraš da izbjegavaš. Jedna ima jednoroga. Neko ga tošiš. Oću ja jednoroga. Onda tako to koga šiš. Ne, ne, ne. Oću da ti kupim jednoroga. Da, kupim jednoroga. Idem da ga vidim. A gdje može da biti jednoroga? U običnom jajetu. Emily, teleportaj se bilo gdje. Samo se teleportaj. Idem ja da kupim neki stvar. Uspod se i sakrije. Ajde, brzo, Emily, nema vremena. Okej, brzo, trči, jama. Emily je. Ajde, brzo. Okej, ja sam kone. Sam došla da vidim koliko košta jedan ljubimac. 300, 2000, jedan dog. Da, hoću i ti da mi budeš prijatelj. Hoću svi jedan prijatelj. Pogledaj ovo, Larisa, pogledaj ovo. Ja, divno. Zamislite se nalazi tu tvojih fan. Beži, Emily, beži. Šta? Moramo da preživljavamo dok bežimo. Šta? Ajde, brzo. Play. Brzo, Emily. Šta čekaš, bre? Ja gledam da kupujem sebi nešto. Pa nemoj da kupuješ. Emily, gubiš srca. Kako ne shvataš. Ne shvataljko jedna. Hoću kupim ovu kuštiće. Uzimaš mi jabuke. Sram da te bude. Ja bežim. Larisa, run, little bunny, run, little bunny. Zašto me? It's the morning. Run. Emily, vidjela sam jednu neku grupicu fanova koja ide ka tebi. Znam, oni su me već znači.
našli. Je divno. Divot. Divot. Divot, čisto divot. Ja sakupljam ove stvari, meni niko ne gleda. A ne, videlo me. Ne, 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 be good, hvala. Thank Svi you. Na mene. So, thank you. Koliko imam ananasa? Nula. Emily, kako možda se štrickaš? Niko me ne vidi. Pogledaj malo bolje, pa reci da li te neko vija. Evo. Da, vijate. Da, vijate. Ok, bolje i ne gleda. Ona, ok, sve sam sakupila. Pogledaj, Larry, sa ovu pravu platku. Te pa kupim. Uzmi je kupio. 25.000 jeftina. Jeftina. Šta to mi dajete? Da, dajte mi šip. Hopa, cupa, hopa, cupa, hopa, cupa, hopa, cupa, jola. Da bila sa parice. Ne, duplo više plaćam. Ali, osim bit ću ovu prizoru kao promjena. Hajde, okay. Emily, beži, šta čekaš? Idem da bucam, budem pizza manija. Dobro sam, tako još vežbaš da trčiš i sakupljaš. Da. I kako ide? Pa nisam ništa uradila trenutno. Pa, jel te vijaju fanovi? Da. Jel bežiš? Da, prilazim iz Petamanije. Idem ka gostu prvom. Da ti se nalazi prvi gost, ajme reci, molim te. Prvi gost se nalazi enoga. Enoga, enoga. Zamisli da to bude neki fan. E, vidim ti jednog gosta kod mene, baš kod mene. Okay. Samo stoji tako. Ništa ne radi. Stoji, to je verovatno taj tvoj gost. E, dobran. Dobran, dobro već. Emily, vijajte, briši. O, brate. Još neka je postala pizza manija. O, svi su kompiranti, Emily. Kapiranti! I drugari, obavezno nam recite da li želite barbijana majice. Mislim, ja imam jednu. A da li bi vi želeli da imate isto jednu? Dala sam gostu! Jel. Divno, dobila si koliko para? 120, je, je. Ja dobijem 300. 300! Ano, odoh ja kod tebe. 320 dobiješ. A ako duže igraš, onda više. Brzo, brzo, brzo. Oh, još jedan put i dobijem ovaj paket. Stvarno? Da. Emily, fanevi su opet kod tebe. Poraj da bežiš, ne da igraš. Pa, hoću i da igramo s kucakom. Dep. E, dajte mi jabuke. Ne, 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 ne. Oni mi lol kupe. Pa to je njihova funkcija. Šta misliš, šta će oni da rade? Ja u stvari žela da mi pomognu. Pa da, ali kako da ti pomognu? Idem da kupim novu ljubimcu za 2000. Baj. Baj. Točno. Jej, imam ljubimca. Prosti da mi kupite. Kčus. Emily, kako mo... A, tu je Lara. Ćao, Laro. Lara mene bija. Ne, sofa mene bija. Sofa. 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 Stolica. Stoli. Fotelja me bija. Fotelja. Emily. Da. Gde si ti? Sad svi igraju. Sad svi ja ću da igraju. A, sofa. Help me. Tek sad ću da kažem, help me, help me. Prestani da mi kupiš. Za 29 sekundi ćem da pokupim se. Emily, hello, it's me. Brže, Larisa trči. Emily, ne znaš kako je gužva, brate. Lubenice, lubenice, brzo. Jabuke. Ja te isto vijem, ne znam zašto. Brate, cijel grad samo od nas vija. Moraš da preskačeš, brate. Okej, okay, okej. Okay. A, sad su tužni, ne mogu da tu nas uhvate. A, izvini, ali ovo je cilj igre. Ima, šta radiš, bre? Šta radiš, bre? O, dobijem paket! Ajde, dobij paket i onda breži. Breži, breži. I onda run. Breži. Briš. Ok, dobijem paket. Oh, dobijem paket. Daj brže, požuri. Oh, 364 dinara i jedan novi kon. Aj, dobila sam i ovaj stočić. I dobijem još. 350 dinara. Aj, imam 78.
Emily ran, brate, ran, ran. Run. Run, sestro, run. Trči, samo trči, ništa ne trebaš da radiš. Samo trči, okej? Okay? Okej. Okay. Idem ja svojom ljubimcu da mi vode. Emily, bre, nijemamo vremena. Imamo. Korek. Run, trči, trči, trči. Ja se sakrivam u kući. Okej, okay. Izvoli vodi, ja idem da vidim kako možda dobiješ... Kako možda dobiješ ovaj jednoroga? Emily, nikad nećeš dobiti jednoroga. Ko zna? Dobiđeš samo ako ga ti... Tako, jednostavno tako znam. Ja mogu da ga dobijem, na primjer, u ovom jajetu jednoroga. Ne? Okej, okay, Emily, run! Okej, okay, našla sam ga. Jednoroga. Divota, našla si ga. Ali ja moram da bežim! I mene vijaju, sve vijaju! Svak sveta, ceo grad vija nas! Ceo okay. grad, okay, gari, da, ceo molim grad. Vas, pomozite nam i uđite i vi sljedećeg puta u PKXD ako hoćete da se jurimo da. Sa vama. Tako da, čekaj, Emily, imam jednu stvar. Koji? Moraš nešto da uradiš. Šta? Nađi me. Imaš 10 sekundi. 10. 9. 8. Čekaj, Larisa, nisam rekla. 7. Brzo. 6 5 4. Ne važi se, Larisa. 3 2 1. Peka bum, sakrila sam se. Ne znam da sam tu. Ne, nego sam ja spora. Ti, ne znam da sam tu, sam tu. Hello. Znam. Ok, našla si me. Drugari, to bi bilo sve, tako da sve vas pozdravljamo. Tako da, ćao.